Ajde, šta se, pa šta se tako sa... Pa neću da pričam sa vama, zato što vi niste normalan čovek. Dobar dan, čekaj. Ajde, brate, pa šta se drkaš odmah? Pa šta se drkaš odmah? Šta, zezanje malo, razezanje, ludilo, mladi smo. Vama kad neko kolima udari čoveka, to je vama zezanje, šta? Ajde, nemoj pretjerivati, brate, pa nije bio neki udarac da kažeš. Koga je udario? Koga mene! Jela, ja sam mislio čoveka. Je jako smešno. Pa vidiš kako ide odmah, jedno za drugim, razumiješ ti? Ma ne, on je on mlad, to je danas ozbiljno, razumiješ ti, ne razumiješ šalu. A nek život, da kažem je života kad se stvori, pa on, anegdot, to kaka ne razumije. Kako anegdota? Kako? Udario me od nazad u kolima, kako, šta je? A malo sam. Šta je tu smešno? Ajde, šta je tu smešno? Kako nije smešno? Ja nikad neću zaboraviti. Ja ne znam. Ja. Kad je Marjanović Saba. A nemoj se, pa ja nisam vidio. Ispred Kokre di ovaj živio. Samo krenuo na autobusa Marjanović. Papa ga digo na haubu. Tero ga, kaže Marjanović, joj ga udarim onog noća li to radi kod nas. Možda nešto radi kod nas crvenim lačama. Ja ga digo na haubu, kaže te nam jadu prolazni na me. On ko prolazni na me da siđe, ja dodam gas. I još ga dotero da čitave firme. A Sabi, ja ti drži se za brisačem na cestu. Od tunela jeftino će, drago. Kaže, a jeme se Marjanović popravlja kako hoće. Mercedes sam oboljusak samo preko firme, razumijem. Vama je pokušaj, znači, ubistva jednog čoveka, tog jednog Saba, vama je to zabavno. Ajde, vama je to smešno i zabavno, je li to tako? Evo, pokušaj ubistva. Ajde, malo sam se naslonio na brani, jak ti odmah skačeš. Brate, mili, ajde. Jutros, ja razumiješ ti, Ladom došao, sipao sam 400 dinara plina, da ima malo do firme, razumiješ ti. Uzeo je ovaj moj komšija gore Boro, novi aut, pa i ja malo, ajde, neke ja protjeram, razumiješ? I vidim na semaforu, jebi ga, puna da kažem, kabina vozačka glave. A kako bi rekao? Može se morca mladih stati. I vidim Alfica, vidim Zmijin znak, ispoliran auto do bola, feluge ispolirane, razumiješ ti? A on čuka telefon. I pali se zeleno svjetlo, a on i dalje čuka telefon. Ništa je. A sad nisam ja seljačna, ona pa kao na sirenču. Doći se u tripi, da ne kažem, razumiješ ti? I ja se polako, razumiješ ti, u prvu i... Op, malo se prisladio. Da ste se malo prisladio, ne bi na braniku ostala. O, volka fleka. E, jako, jao što je sve. Pa jeste vam smesto da... Moj taj branik košta kod celo to vaše džubre, taj krš. Nećemo se vređati, Boškić. Šta se? Nećemo sad vređati, brate mili. Lada je ko nova, mislim, motor je ko nov, što je malo nagrzlo. Nema veze, pragove. Pa što je sam prije 100.000 km sam uradio ravnanje glave, razumiješ? Dobro. Mislim, šta? I Boškić je u pravu i on bi možda izravno glavu, ali ne može, uvek mu je isto! Ostala je fleka dokaz na braniku, ja sam mogao da zovem policiju. Ovo, ja sigurno, trebao si izvati, po meni došlo bi cijela uviđena ekipa iz Beograda. Re, zvali bi onog žutog iz Sisa i Miami da mu uzme uzorak. Evo, jako smiješno. Ovo život produžuje. Evo, kako ne. Nisam se ovako nasmio na poslane, pa još od kad je Marjanović gađao Saba, sad ću urećim batankom dimljeni. Evo, ja ne moj Sabi, dimljeni, ovaki matanci. A Marjanović je rekli na radničkom savjetu, kaže, Sabo je vegetarijan. Sabo je bio prvi vegetarijanac u Jugoslaviji. Ispred svog vremena. A Marjanović kroz Šiber, onog Opel ambasadora. Pa ga opiči u usta, kaže, to ne jedeš ako ne jedeš mesa, nati mesa. Nati mesa, nati mesa. A Sabo krene da beži prema žardinjerama, ovaj gaz, dodam. Vidim škarbuši u pravcu, onda smo kada digo na haubu Saba i opet nazad, oko Kokre tri kruga. Al Marjanović je bio majstor da te posadi na haubu, da te provoza. Divan fazan, da. Jeste vi svesni, da li ste vi svesni da sam ja doživeo saobraćajnu nesreću? Mislim... Nemoj zemao saobraćajna nesreća. Pa nemoj zemao, pa to je više, kako da kažem, saobraćajna sreća, razumijem se, pa jel tako, fazon je. Ja sam mogao da se povredim, u stvari ja sam i malo i trzno vratom, kad ste mi udelili, ja sam malo i trzno vratom, krenuo mi u napred. Dite boli, dite boli. Ovde malo se osjeti. Evo samo popuni ovo, sine, samo slobodno popuni ovo i potpiši dole tvoje ime i prezime. Ja ću reći da sam bio svedok, ja sam sve zaista video kroz prozor. Bio sam ovde gore, video sam da te udari odnazad i da si ti trzno glavo za 10%. Ja ću se pojaviti na suđenju koliko god bude ročišta. Govno jedno bačvansko, sram te bilo da te sram bilo. Ne treba, čekaj, Đorđe, to nije u mom fazonu. A možda je on Dragane vozio unazad?
Možda je on vozio u likvrc pa te udario. Možda je on ostavio auto u leru dok je gledao u telefon i kuckao poruke i auto krenuo nazad i tebe udario i jako ti povredio vrat. Samo Đoko da ne ostanem trajno invalid.